Jasminče, gdje si Jasminče? Tu je Jasminče. Pa gdje je u piću? Bure kod bake. Ja, kod bake bi trebalo... Ajmo! Ajmo, molim! Ajde, bule. Idemo da napravimo kavadu. Idemo kod bake, krademo bureke. Ako nas ne gleda, ćelavi jebote. Ako nas snimi, ćelavi, zvaće nam Murio. Zvaće nam Mitrovića. Za regbu jebote. Gledaj sad ovo. Ja. Idemo kod baka praseta u bulevar da dem kra burek i jogurt. Izem ti pizdu, Jasmina, pa ovo nije normalna stvar što radimo na Sabajli. Evo, krenuli smo 27. marta ili Kraljice Marije. Idemo ka tramvaju. Jao, Žiko, košta ćeš me robije jebati. Sad baka prase zove bezbeđenje da bude svi ono da stoje tamo, da? Veri, brat. Pa ovo trip jebate, sutra svi novi. Sutra 100%, ako ne bude... Nekra, a ako ne bude sutra ovo izašlo, brate, u novinama, evo vidit ćeš. Žika Dorčolac i Kristijan Golubović igrali izuzetno... Da... Znači, katastrofa. Uključit ću se kući, samo da dođem da se privežem na baterije, što kaže ovaj Biza. Nemam baterije. Bakterije nema. Kažem ja, Bizi, hoćeš da ližeš pičku? Neću, kaže, imam mnogo bakterije. Da li ste na ovo Bizo, mamu ti jeli u pičku? Nemoj psuješ čoveku, majku, kona ispred trafike. Iz Ipsova me jebote, što je ono matori? Da, budoletine. A nema veze, matori jampi. Kaže, Krile, moj brat, istina je. Znači, istina. Pa šta ti stavljaš kurton na jezik? Čekaj, Bizo! Jer bi ti voleo! Bizo! Ja, Carlito Brigante, prodo si me! Nikad, bre, moj titi, bre! Prodo me Carlito, ne. Bre, na šibice! Nije, Carlito je moj brat! Bacuje meni giftove! Ne, ali tu je moj, brate, pa ja i on smo odrastu i zajedno, ljubite, brate. Kao čkalja da nam drži stražu, nemoj za lovanje si, bit će nam bela zajebati. Oh my God. Idemo, sad ćemo. Baka, prase, dobar si čovjek, šta da ti kažem, moramo da dokusimo. Biza nikad, kako ne psuje, psuje Biza. Psuje. Što ne psuje, jebe mi sve po spisku, mi jebe i majku, da, i mrtvoj živost. Da, imate taj odnos. Sve. Mene nikad nije opsovo Biza. A tebe nije, zato što druži, kad bi mu izuo šamarčinu, osjetio bi majčinu sisu. Znači. Nemoj zajebavaš. Nemoj da psujete jedan drugome majku. Jebate. Nek mi javno se izvine ovdje. Dok... Aj ti njemu. Ja njemu i on meni kraj. Ajde Bizu, izvini se ovome i sa socijalnom bradom i ti ćelavi tamo iz Kruševca. Sa obrvama. Sa obrvama iz... Tajvanda. Sa obrvama iz Tajvanda. Ej, evo ga baka prase. Jebate. Sad ćete da vidite... Zamisli, s pancirom ulazim da tražim baki prase bureke. Čekaj, baka prase, ovo ti je na bulevaru. Ima i tamo kod mene u Vojvode Stepa. Samo, ovo je najjače, ovdje direktno. Ja. To je to. Evo, piši, kod baki. Daj vamo mjesto do jaja. Kod bake, sad to. Kad me vidi baka... Nema veze, brate. Neće mu biti dobro. Ja ću uđem kao da ja te ne poznajem, da sedim tamo da vidim kako ti to kormoniciraš. Da, i zatvori, evo ti. Daj. I zatvori. Sve. Šta da zatvoriš? E, ti zatvori. Ja. Da li bi ti, Bizo, voleo? Da kradeš s nas. Evo, Bizo bi pao, druže, ko niko. Čekaj da, evo. Snime me kad ulazim. Čekaj. Evo da ne bude... Evo, ovo je brat Kiki. Sa pancirom. Da li bi ti Kiki voleo da kod bake? Sa pancirom idem kod baka praseta u bulevaru. Da uzmem burek i jogurt i da trčim gore uz burek. Čekam te kod u ovo. Dobro, čekaj, ja ću prvi ja da uđem. Dobro, snime mi sljedeću. Da, čekaj. Daj mi snak. Da.
Evo da vidite da smo kod bake prase, ali piše baka prase, kod bake prase. Ja ću ovako. Dobar dan, dobro jutro. Ja ću malo da razgledam, možda. Naruči, brate, nešto. Slika. Naruči. Ne znam, nešto, šta će? Slučit će vas baka. Ovo je sklanja kasu, A vas dve da mi se zahvalite, samo da znate. Tako je. Da. Ajde. Čekaj, bude, šta hoćeš? Nema bilo šta, sendvič, šta god. Šta god daj. Sendvič, čekaj. Ne znam. Hot dog. Može sendvič, može. Hot dog. Može sendvič, može. Ne smiješ ništa, brate. Ima smrža, kule, ti daj bilo šta, jedan je obutiran sam. Ovo će onako da izađu u javnost. Ovo izlazi u javnost. Samo da pričke ne pripucaju. Ja. Evo, Jasmina. Ispašto. Brate, gledaj, brate, mora da ispošto čovjek. Tako je. Tako je. Što? Jel bi ti možda volela? Ne, ona je stara majka. Aha. Zavrio se. Ajmo, braćo. Palačinkaru treba. Pa nema, ovo je kod bake prasete, ljudi. Evo, vidite. Bake. Bakute. Brate, to je tako. Znaš da je u lajvu baka prasa? Gazda vam je u lajvu. Gledaj ovu šifru. Kao demkra, demkra mu stavlja. Kod keba. Evo i gani steli dola. Gdje si, brate? Šta ti dođeš, baki? Mena želimo. Ništa, nek da jedem. A. Šta da jedeš, bro? Mi smo komšije bili u Kraljevu, u Franckoj koloni. A, tamo? Tu. Tako da... Okay. Ti ću! Da, tamo. Gdje si ti? A čekaj, šta čekamo? Da proizvedete sendviče? Grese, upravo. Bure? Ne. Bure za 20 Šta kaže? Prijavit ću bagu prasta da nema palačinki i ako ga pratim na YouTube. Pa nemojte, ljudi. A? Ima palačinke, evo su tamo. Sve ima baka prase, sve. Eto, vidjela se u live. Gledajte upravo, skoro 500 ljudi te gledaju. Jel imaš nešto da kažeš ti? Pozdrav za vaše gazdu. Da li je ona dobila otkaz? Jel upravo dobila otkaz, bako? Molimo, reci joj, brate, neka spakuje stvari i neka ode kod tebe kući, nije dobila otkaz. Znači, vidi, evo, kaže upravo da ideš kod mene. Evo, kaže, odvedi je kući, brate moj. Oču. Gde je to original baka? I jedan nogu.
Nema, ne treba jogurt. Ne treba jogurt. To sve stiže sad. A ovo što imate ovdje? Moram da zavim. A mogu ovo misli? Aj, čao, Kiki! Brate. Aj, čao! Čao, čao! Čao, brate! Šta je, alo? A, ode, Kiki! Braćo, sada vam kažem, nije plaćeno.